9 sati 20 minuta, petak koji ide u susret vikendu, a vikend svi znamo da ga obeležavaju sportski događaj i utakmice. Imamo jednu posebnu koju želimo da najavimo, a vezana je za jedan veliki jubilej. Za koji trenutak ćete saznati o čemu se radi. Najpred da pozdravimo našeg današnjeg gosta, sa nama je Miroslav Stojanović, mnogo poznati kao Mićko ljudima iz Starog Kostolca ili ti sela Kostolac, a inače je jedna važna karika u neprekidnom nizu stogodišnjem fudbalskog kluba Pobeda. Miroslave, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim slušalcima. Evo, došli smo jedne zbog proslave jednog izuzetnog jubileja. Dan po dan prođe 100 godina ili ti jedan vek od kako se njeno veličanstvo lopta kotrlja zelenim terenima Starog Kostolca. Jasno, i to je ovako važan i veliki dan u Starom Kostolcu, ne samo za meštane, već i za čitavu okolinu. U svakom slučaju, svi vole da se hvale tim nekim sjajnim jubilejima, a vaš neprekidno traje od 1923. Reći ćemo da podatak koji potvrđuje ovo što smo sada rekli jeste jedna fotografija koja je izašla u jednoj monografiji Fudbalskog saveza, ako se ne varam. Da, Fudbalskog saveza, povodom 100 godina fudbala, pa sad da li u Srbiji, da li možda u Jugoslaviji, da. Pošto je ona izašla 96. Aha, dobro. Da, možda i Jugoslaviji, i svedoči o tome da se na naslovnoj strani te knjige nalazi gol ispod koga piše gol u Starom Kostolcu 1923. Daleke 1923. I to je još jedna čast kada eto u jednoj zbirci fudbala u Srbiji koji je izdao Savez izađe i jedna fotografija. Sad meni je žao što je ovo radio pa ne možemo da prikažemo tu fotografiju, ali zaista taj gol je onako, što bi se reklo, dva direka, je li tako, na kojima je nakačena ona bila, prečka? Da, bila jedna raklja, i to je nama možda i najdragocenija fotografija koja postoji, jer neki pisani dokumenti su možda bili, možda izgubljeni, ali to je nešto što svedoči da se eto neprekidno 100 godina organizovano igra fudbal na ovim prostorima. Jeste, čim je bio go, bio tu i igralište, tu je bio svakako i klub, i eto, ponovo 100 godina sve to traje, ta priča. Vi imate i nekih starijih meštana koji su se i bavili fudbalom, čak čini mi se 90-godišnjaka koji pamte sjajne momente. Da, jedan od igrača i kasnije dugogodišnji rukovodilac Radomir Paunović, poznati kao Belov, on je 32. znači 91. godina, i bio je, boga mi, do skora dosta toga je dao ovom klubu, i on može da posvedoči o mnogim događajima. Inače, prema nekim pisanim tragovima što imamo, to se dešavalo aprila 23. 1923. i da je radnik u tadašnjem rudniku iz Mađarske, Joška Košut, doneo prvu kožnu fudbalsku loptu i, što je najvažnije, pravilnik fudbalske igre. Da sve bude regularno. Iz tih izvora stoji da je to pobudilo izuzetno veliku pažnju i da je u rekordnom roku formiran odbor za sport i da je za 20-ak dana napravljen stadion koji je čak oko celog stadiona bio iskopan šanac kako ne bi dolazilo do dodira igrača i publike. Aha, da. I sad ono interesantno je i situacija, rekli smo da gradite to da je ovo 100 godina, ove godine se navršava po ovoj fotografiji, ali par godina unapred imate i jedan zvaničan podatak jedne zvanične utakmice. Da, prva
utakmica koja je poprimila tako zvanični karakter je odigrana 1926. i vodi se kao utakmica između dva rudnika, Kostolac i Klenovnik. E, mi imamo u tim nekim starim tragovima pisanim čak i sastav tog tima koji ćemo, ako bude dobre volje, da napravimo neku knjižicu i da sve to saberemo i da sačuvamo od zaborava. Da, jedna monografija koja će Boga mi imati čime da se popuni, uzevši obzir da doneli ste i ovde dosta fotografija koji svedoče o tome kako izgleda fudbal u starom Kostolcu. Jeste, jeste. Ono što je sad interesantno, a vezano je za sva sela, jeste da je fudbal ono što spaja ljude. Nemamo neke druge sportove koji su ustoličeni u tim nekim selskim sredinama, ali fudbal, gotovo svako selo ima neki fudbalski klub. Opet da ponovimo i taj podatak, mnogi su tokom svog postojanja imali i te neke organizacione probleme, pa su se gasili, pa su se ponovo snivali. To sa fudbalskim klubom Pobeda nije bio slučaj. Da, to sa nama nije bio slučaj, mada eto, kroz život, život se sastoji od uspona i padova, tako je i fudbalski klub Pobeda imao i svoje uspone i svoje padove, ali sve to uspešno preživljavao i eto, traje neprekidno 100 godina. I uopšte fudbal, kao što ste rekli, jedini opstaje kao masovna zabava ili sport neprekidno, jedino on uspeva da se izbori sa svim nedaćama i da traje. Jeste. I trajaće, mislim da će trajati večno. I vi dokazujete onu flosku što kaže da je fudbal najvažnija sporedna stvar na svetu i svako najpopularniji sport na svetu. Vidimo sad na svim kontinentima, pa i nekim zemljama koje nisu bile fudbalske, poput recimo Saudijske Arabije, eto sada i oni preuzimaju tu primat. Ali sada se mi vratimo na ove naše lokalne okvire. Kako danas funkcioniše fudbalski klub Pobeda? Imamo jedan podatak koji je onako dosta interesantan zbog migracije stanovništva i sve manjeg broja ljudi, odnosno mladih ljudi po selima. Mnogi fudbalski klubovi seoski uzimaju igrače sa strane. Vi se možete pohvaliti jednom činjenicom da su svi iz lokala. Da, da, mi sad smo se nešto pregrupisali, ovaj jubilej nas je malo i zbližio i podigao, tako da smo svoje redove malo zbili i sve te naše igrače koji su bili negde igrali nešto sa strane, svi su došli i svi hoće da daju maksimalno svoj doprinos da ovo bude jedna dobra inicijalna kapisla za neki bolji rad, da nam ovaj jubilej posluži kao inicijativa za neke bolje dane. Jasno. I sada ja pretpostavljam da ambicije tih nekih seoskih klubova nisu ulazak u prvu ligu, super ligu, evropska takmičenja. Jednostavno, vi igrate u gradskoj fudbalskoj ligi u ovom trenutku, tako to je posljednji rang takmičenja, ali time interesovanje meštana za vaše utakmice nije manje, je li tako? Pa znate šta, interesovanje publike uopšte u Srbiji je jako palo, pa tako i kod nas. Mislim da bi trebalo da se poradi više na stvaranju uslova, mislim da se bar za 100-200 ljudi naprave tribine, da će moći da sede, da se stadioni bolje uređuju, da se zalivaju i što više ljudi iz mesta da igra za ekipu, i to vraća publiku na stadion. Mislim da svi treba da se pozabavimo više time da publiku vratimo na naše stadion. Jeste, svi kada pričaju o oživljavanju sela, najpre govore o infrastrukturi, o tim nekim uslovima za kulturu i ovo, i to sve stoji naravno, ali možda i fudbal taj neki generator koji će pokazati, ako je iz jednog kluba većina onih koji su rođeni u tom mestu, to onda govori da ih ima i više. Svakako, fudbal, rekli smo i na početku, da neprekidno traje, da se ne gasi, da je nešto što prebrodi svaku krizu, i svakako je on i mora da bude deo toga da ti igrači koji su odatle iz mesta i
da daju svoj maksimum i to je nešto što će da vrati i publiku i fudbal na neke bolje dane. Bolje dane i staze stare slave. Stare. Vi ste proslavili, ako se ne varam, 90 godina postojanja, je li tako? To je pre sada već 10 godina bilo i znali ste da ide ta godina velikog, zaista najvećeg jubileja 100 godina. Kada ste odlučili, kako su tekle pripreme, kada ste rešili da ćete napraviti ovaj program današnjeg dana? Pa mi smo znali još od pre 10 godina da nas ovo čeka stogodišnjica i u zamisli je bilo da to bude mnogo bolje i mnogo ambicioznije, međutim život je sklop raznoraznih okolnosti i svašta se tu izdešavalo i ostali smo nažalost bez mnogo ljudi koji su imali i veće ambicije i veće planove od nas. Oni više nisu sa nama, pa je to nešto palo malo u drugi plan, ali nadam se da ćemo da, mi smo još od prošle godine krenuli sa tim pripremama, jer slaviti 100 godina, a reći da za nešto nismo imali vremena, baš i nije ukusno, ali nadam se da ćemo i do kraja ove godine još toga, ali kažem vam, od prošle godine smo počeli neke pripreme, nažalost umro nam i predsjednik skoro, su te neke praznine nastale, ali kao što smo rekli, fudbal sve to prebrodi, našli su se drugi ljudi i dogovorili smo se, ja ako mogu da kažem da ćemo mi u toku današnjeg dana da imamo jednu utakmicu sa beogradskim Partizanom, sa veteranima beogradskog Partizana. To je isto jedan veliki događaj i pozvao bih sve ljude koji vole fudbal, koji prate fudbal, kojima fudbal nešto znači, da dođu i da pogledaju današnju utakmicu i time da daju svoj doprinos da nam uveličaju ovako veličanstven dan. Apsolutno, to sam baš i hteo da kažem pre nego što ste pomenuli ovaj glavni događaj današnjeg programa, ovaj regionalnu fudbalsku utakmicu. Ipak mislim da ste vi iz organizacionog odbora previše skromni, zaista eto, uspeli ste da dovedete velikana i srpskog, jugoslovenskog i evropskog fudbala, tako znamo da Partizan je nekada beležio zaista divne i fantastične rezultate u Evropi i eto sada oni dolaze danas u jedno mesto u Braničevskom okrugu da uveličuje jubilej. Ja sad ne znam roster, odnosno sastav timova, ali to su sve neke zvezde ovog kluba koje će biti prepoznatljive, čini mi se, starijoj generaciji. Pa nadam se, nismo baš po tom pitanju sa organizatorom u nekoj bližoj meri da nam kaže ko će od igrača da dođe i verovatno i oni to do samog polaska ne znaju. Ajde, neka bude iznenađenje. Neka bude iznenađenje, ali imamo nagoveštaj da će da dođe dosta poznatih igrača iz tih 80-ih godina, kako bih rekao. Tako mislim da je. Jeste, i sada 100 godina je veliki protok vremena. Ovo jeste i prilika da se nekima koji su još uvek sa nama i odužite ukazivanjem neke počasti, to će biti na samoj utakmici, da eto pohvalite neki koji su bili deo pobede svih ovih godina. Pa da, mi ćemo svakako naša misao je bila da se svakom ko je dao svoj doprinos na neki način zahvalimo, bez toga da uzimamo mi na sebe pa da nekima dajemo neke veće značaje, nekima manje, da ne sudimo ko je kakav igrač bio, da ne delimo narod. Odlučili smo da svakom ko je vezan za stari Kostolac ili je žive u starom Kostolcu ili je rođen pa je otišao ili je još uvek, da svakom damo po zahvalnicu za svoj doprinos i svakom damo zastavu sa grbom Fudbalskog kluba Pobeda. Jeste, i sad govorim i za ostale. Naravno da ćemo najstarijima to da uručimo na terenu, a ostalima naći ćemo neki pogodan trenutak. Apsolutno se slažem sa vama, ali eto govorim
mislim da govorim ime svih tih ljudi koji će dobiti te počasti, oni i nisu igrali i kada su igrali nisu igrali za neke velike novce, igrali su iz ljubavi i zato im je verovatno ta pohvalnica, zahvalnica ili povelja, kako ste već to nazvali, zastavica i najdraža uspomena. Jeste. Vi ste jedan među njima koji su bili deo pobjede. Da, bila drugačija vremena i rekao sam... Novac se nije pominjao tada. Novac se nije pominjao i tu stoji nešto što smo nešto u nezvaničnom razgovoru da rekli da za pobedu nije mogao da igra svako, da onaj ko je igrao taj je morao da voli pobedu. I mislim da je ova rečenica koju ste upravo izrekli možda najbolji zaključak ovog našeg razgovora. Eto, ostaje još samo da pozovemo ljude i to ne samo oni koji su bili deo fudbalskog kluba Pobeda, već i meštani iz okoline kojima je fudbal u srcu, da eto pogledaju neke bivše zvezde Beogradskog Partizana. To sve počinje danas u 16 sati. Danas, da, u 16 sati mi smo uradili neki plakat koji je postavljen na različita mesta u selima okolo, u gradu, Kostolcu, Požarevcu. Nadam se, eto, bit će lepo vreme u najavi. Dosta igrača koji igrali za pobedu žive u Kostolcu i svi oni, ja ih sve pozivam da dođu. Možda smo nekog i zaboravili, ali nema namere, jer stvarno je mnogo igrača igralo za pobedu, možda smo nekog i zaboravili, ali ispravit ćemo to u najkraćem roku, ali još jednom pozivam sve ljubitelje fudbala da dođu i da nam sa nama podele, jer neverovatan je osjećaj slaviti 100 godina i biti delić toga, to je stvarno neverovatan osjećaj i tako lep događaj treba s nekim i podeliti. Absolutno. Ja pozivam sve ljude koji vole fudbal da dođu i da nam uveličaju taj naš, to naše slavlje. Apsolutno se slažem sa vama i ovi koji sada slušaju, a možda neto nisu znali da je ovo godina jubileja, a nekada su bili deo pobede ili bili samo navijači i oni su naročito pozvani danas od 16 sati na stadionu u Starom Kostolcu. Još ostaje za kraj da pomenemo jedno pa možda i jednako važnu stvar kao i što je revijalna utakmica, da je ovaj događaj uvršten u Evropsku nedelju sporta, čiji je Požarevac deo, a zapravo čitava Evropa, preko 30-40 zemalja evropskih, mnogo događaja i u svim tim događajima mi smo stavili i ovaj. Hvala vam puno, Miroslave, na izvanom vremenu. E sad, da bi, ovako što bi se reklo, inspirisali navijače Partizana da dođu i vide svoje ljubavne Bimce, završit ćemo ovo naše gostovanje jednom njihovom navijačkom pesmom, a ako ne ranije, Miroslave, vidimo se u 16 sati u Starom Kostolcu. Hvala i vama na izdvojenom vremenu i hvala što promovišete jedan ovako lep događaj. Hvala puno.